da ne vidim tu. Ima grobnik? Da. Nema. To je Formula 1. Juhu, Maši. Da, mislim da je neki mod. Može ono hokej. Adelhan? Da. Mod ili stari? Hockenheim stari je ona klasika, novi ima ono te su odsjekli. Ne, ne, GTL. A? GTL ovaj. Ok. Ovaj. Da. Luka, čekaj malo. Ja snimam video, može? A daj prvo sliku, hvala. Dobro, to ću na kraju. To ti mogu slikati ovako i ugazoveš. Ne može mama čići, neće se mama voziti. Ti buš stati. Semafor kad se ugasi, stati. To se niš ne tresi. Ne, ovo je... To sam voziš. Ja sam mislila da se tresi.